nema šta, već se okrećemo, sutra je nova utakmica, zgusnute raspored, rekao sam, u dve nedelje, faktički sad u 10 dana, 4 utakmice, tako da puno nekog vremena za trening nemamo. Više se bavimo oporavkom igrača i da oni što odmornije dočekaju sutra utakmicu. Što kažeš, radili smo, tako da sad očekuje nas jedna vrlo, vrlo teška utakmica. Ekipa Tamiša, odličan tim, dobro selektiran na svakoj poziciji, faktički po dva vrlo, vrlo dobra igrača. Oni su dugogodišnji učesnici Košarkaške lige Srbije, čak imaju i par sezona Superliga iza sebe, tako da nema šta. Znamo njihov kvalitet, znamo, normalno da se nadamo dobrom rezultatu u odnosu na ovu poslednju utakmicu i kako smo prethodni dan trenirali. Nadamo se najbolje, jer nas samo pobeda ostavlja u životu. Sutra od 18 časova, s tim što situacija je takva da publika ne može da prisustuje u utakmici, ali ja bih pozvao ovim putem gledaoce da preko puta TV, putem TV Pirota je video linka, da nam pruže podršku.